Da li ste umorni od iziritirane i upaljene kože posle brijanja? Da li ste umorni od dlačica koje se ne mogu obrijati? Tim danima je došao kraj. Sada možete imati divnu, privlačnu, glatku kožu, lako i bezbolno. Predstavljamo vam Pearl, neverovatan aparat za uklanjanje dlačica koji vam omogućava da imate zdravu i glatku kožu o kakvoj ste oduvek sanjali. Ja koristim Pearl za bradu, u predelu nausnice i nemam više neželjenih dlačica. Koristim ga za noge, ruke, za pazuh i bikini zonu. Neverovatan aparat za uklanjanje dlačica vam omogućava da imate zdravu i glatku kožu bez dlačica o kakvoj ste oduvek sanjali. Drugi načini uklanjanja dlačica su skupi, bolni i posle njih vaša koža ostaje suva i iritirana, ali ne sa Pearlom. Pearl je lak, bezbedan i potpuno bezbolan. Tajna Pearl je u revolucionarnom prenošenju toplote. Pearl ispušta toplotu na folikul dlake, skroz do korena, vadi folikul i usporava rast. Neprekidnim usporavanjem rasta dlake postižu se dugotrajni rezultati sve dok neželjene dlačice skoro skroz nestanu. Imam Pearl i koristim ga za celo telo, gde god hoću, kad god hoću i to u udobnosti sopstvenog doma. Pearl je tako prikladan. Moj raspored je haotičan i vrlo malo vremena provodim kod kuće. Ja sam lekar i moj radni dan traje jako dugo. Sjajno je imati nešto što jednostavno mogu da ubacim u torbu. Mogu da sredim noge, čak i ako nekoliko dana nisam kod kuće. Pomislite samo koliko vremena i novca možete da uštedite ako kupite jedan proizvod koji može da sredi svaki deo vašeg tela, kad god to želite, koliko god puta želite, gde god želite. Ja sam često na snimanju, moram uvek da budem spremna za snimanje krupnih kadrova, a sa Pearlom znam da mogu veoma brzo da se sredim i istog trenutka sam spremna za snimanje. Uvek mi je pri ruci i nema neprijatnih situacija. Pearl je veoma jednostavan za upotrebu. Samo pritisnem dugme i kad se upali plava sijalica, znam da je spreman za upotrebu. Ovo je veliki nastavak koji je savršen za ruke i noge, ali možete ga izvaditi i upotrebiti mali nastavak koji je odličan za osetljive oblasti poput lica i bikini zone. Eto, toliko je jednostavno. Kad se brijete, skidate površinski sloj kože i uklanjate dlake samo na površini. Zato je koža neravna i hrapava. Kad se depilirate voskom, još više oštećujete kožu. Time skidate površinski sloj epiderma, što je bolno, i posle čega je koža podložna infekcijama. Ali sa Pearlom samo klizite preko kože, posle čega koža ostaje skoro netaknuta, a eliminisane su samo dlačice. Tajna Pearla je u revolucionarnom prenosu toplote. Pearl ispušta toplotu na folikul dlake, skroz do korena, vadi folikul i usporava rast. Neprekidnim usporavanjem rasta dlake postižu se dugotrajni rezultati. Kada sam čula za Pearl, pomislila sam, ovo je suviše dobro da bi bilo istinito. Ne postoji nešto što eliminiše dlake na bezbolan način, ali sam ga isprobala i istinito je. Eliminiše dlake bez bola, laserski tretmani i depilacije koštaju puno novca, a sve što mi treba je Pearl. Zaista mi je neophodan. Spremite se da iskoristite našu neverovatnu ponudu za Pearl aparat. Ostanite sa nama i saznaćete kako i vi možete imati kožu glatku poput bisera. Kada sam čula za Pearl aparat za uklanjanje dlačica, zvučalo mi je previše dobro da bi bilo istinito. Ali kad sam ga isprobala, iznenadila sam se. Nema iritacije i potpuno je bezbolno. Šta još možete poželjeti? Koristim Pearl za bradu, koristim ga za nausnice i dlačice su nestale. Otkad koristim Pearl, koža mi je mekana, baršunasta, svilenkasta i glatka. Koji izraz da upotrebim. Moja koža je nalik svili. Tako je mekana i divna. I moj muž je oduševljen. Da bih vam pokazala koliko je Pearl zapravo nežan, imamo tri balona. Prvo, najpopularniji metod uklanjanja dlačica. Brijač. Ups, uopšte nije dobar. Sad ćemo probati s toplim voskom. Balon je pukao. Zamislite ovo na bikini zoni. Hajde sada da isprobamo moju omiljenu tajnu, Pearl. Vidite, Pearl je toliko nežan da neće oštetiti čak ni ovaj balon, a isto tako je nežan i sa vašom kožom. Ja sam slobodna i volim da izlazim. Često nosim suknje, a nikada ne znate koga možete sresti. Zbog Pearla sam uvek sigurna u sebe.
Kada sam brijala noge, često sam pravila posekotine koje su krvarile i pretvarale se u ožiljke, što nije mnogo privlačno. A kada treba da se sredite i odete na plažu sa nogama punim ožiljaka, nije nimalo lepo. Od kad skidam dlačice Pearlom, uopšte nemam takvih problema. Mogu da sredim dlačice sada i da odem na plažu ili na sastanak i da izgledam sjajno. Svim drugaricama sam rekla za Pearl. One su oduševljene. Otkad ga ja koristim i one su ga nabavile. I ja sam rekao mojim drugarima. Najveća razlika od kad koristim Pearl je u tome što mi je koža potpuno glatka. Ne mogu da poverujem. Koristim Pearl i vidim koliko mi je koža glatka i privlačna. Što više koristim Pearl, sve mi ređe treba. Što više koristite Pearl, sve ređe će vam trebati. Ovdje smo postavili mikrokameru za analizu. Obrijat ćemo jedan deo noge brijačem. Zek će upotrebiti Pearl odmah pored mesta koje obrije, a onda ćemo uporediti te dve oblasti. Hajde da pogledamo. Sve one dlačice još uvek su tu. Sad će Zek upotrebiti Pearl odmah pored. Lepo se vidi da Pearl uklanja sve dlake, dok brijač ostavlja mnogo sitnih dlaka. Zato je koža glatka posle upotrebe Pearla. Šta čekate? Ako vas očekuje važan sastanak ili idete na odmor, ako vam treba lepa koža bez dlačica, nemojte propustiti ovu priliku. Dosta je bilo suve, iziritirane kože. Dosta je bilo posekotina od brijača. Budite sigurni u sebe i svoju kožu i recite zbogom neželjenim dlačicama. Pearl ispušta toplotu na folikul dlake, skroz do korena vadi folikul i usporava rast. Neprekidnim usporavanjem rasta dlake postižu se dugotrajniji rezultati, sve dok neželjene dlačice skoro skroz nestanu. Poručite Pearl odmah po ceni koju vidite na ekranu i počnite da se pravite važni ističući svoje privlačne, glatke noge. Ali čekajte, želite da vam celo telo bude glatko i bez dlačica, a ne samo noge. Zato pozovite odmah i dobit ćete i Pearl mali nastavak potpuno besplatno. Tako je, dobit ćete Pearl mali nastavak za oblasti lica, pazuha i bikini zone. Potpuno besplatno. Ali to nije sve, dobit ćete i velike pufere za peeling nogu i ruku koji pružaju biserno gladak finiš. Ali pošto želimo da koža bude biserno glatka, dobijate i 4 mala pufera za lice, pazuh i bikini zonu. Znamo da ćete obožavati Pearl. Pozovite odmah i dobit ćete modernu Pearl torbicu za putovanja. Pa možete nositi Pearl gde god da idete. Dobit ćete i punjač kao i četkicu za čišćenje da bi Pearl bio čist i spreman. Što više koristite Pearl, sve ređe će vam trebati. Pearl je jednostavan, brz i bezbolan. Poručite Pearl aparat za uklanjanje dlačica odmah i našli ste brz, lak i bezbolan način da imate divnu glatku kožu bez dlačica o kojoj ste oduvek maštali. Nemojte više čekati. Ako vas očekuje važan sastanak ili idete na odmor, ako vam treba lepa koža bez dlačica, nemojte propustiti ovu priliku. Dosta je bilo suve, iziritirane kože. Pozovite odmah 021-489-2660 i poručite Pearl po ceni koju vidite na ekranu. Pearl je jednostavan, bezbedan i potpuno bezbolan, a možete ga koristiti u udobnosti sopstvenog doma. Da li to zvuči isuviše dobro da bi bilo istinito? Evo u čemu je tajna. U tehnologiji prenošenja toplote. Pearl šalje talas mikrotoplote u dlaku skroz do korena, slabi folikulu i usporava rast. Uklanjanje dlačica najzad je lako. Depilacija voskom je surova i nijedna žena nema pozitivno iskustvo, a Pearl je uvek pozitivno iskustvo, jednostavan je i bezbolan. Pearl koriste i moje ćerke. Moja 18-godišnja ćerka se doslovno bori sa mnom oko Pearla. Kad god želim da ga koristim, obično moram da idem kod nje i potražim ga. Pearl je zaista jednostavan, samo pređem njime preko ruke i tlačice nestaju. Ja sam često na snimanju, moram uvek da budem spremna za snimanje krupnih kadrova, a sa Pearlom znam da mogu veoma brzo da se sredim i istog trena sam spremna za snimanje. Uvek mi je pri ruci i nemam neprijatnih situacija. Pearl je veoma jednostavan za upotrebu. Samo pritisnem dugme i kad se upali plava sijalica, znam da je spreman za upotrebu. Ovo je veliki nastavak koji je savršen za ruke i noge, ali možete ga izvaditi i upotrebiti mali nastavak koji je odličan za osjetljive oblasti poput lica i bikini zone. Eto koliko je jednostavno.
Kad se brijete, skidate površinski sloj kože i sečete dlake na površini. Zato je koža neravna i hrapava. Kad se depilirate voskom, još više oštećujete kožu. Time skidate površinski sloj epiderma, što je bolno, i posle čega je koža podložna infekcijama. Ali sa Pearlom, samo klizite preko kože, posle čega ostaje skoro netaknuta, a eliminisane su samo dlačice. Tajna Pearla je u revolucionarnom prenosu toplote. Pearl ispušta toplotu na folikul dlake skroz do korena, vadi folikul i usporava rast. Neprekidnim usporavanjem rasta dlake postižu se dugotrajni rezultati. Laserski tretmani i depilacije koštaju puno novca, a sve što mi treba je Pearl. Zaista mi je neophodan. Kada sam čula za Pearl sistem za uklanjanje dlačica, zvučalo mi je previše dobro da bi bilo istinito. Ali kad sam ga isprobala, ostala sam zapanjena, bezbolno i nema iritacije. Šta još možete poželjeti? Koristim Pearl na bradi, koristim Pearl na nausnicama i dlačica više nema. Otkad koristim Pearl, koža mi je mekana, baršunasta, svilenkasta, glatka. Ne znam koji izraz da upotrebim, kao svila. Tako je mekana i divna. I moj muž je oduševljen. Da bih vam pokazala koliko je Pearl zapravo nežan, imamo tri balona. Prvo, najpopularniji metod uklanjanja dlačica, brijač. Ups, uopšte nije dobar. Sad ćemo probati s toplim voskom. Balon je pukao. Zamislite ovo na bikini zoni. Hajde sada da isprobamo moju omiljenu tajnu, Pearl. Vidite, Pearl je toliko nežan da neće oštetiti čak ni ovaj balon, a isto tako je nežan i sa vašom kožom. Kada sam brijala noge, često sam pravila posekotine koje su krvarile i pretvarale se u ožiljke, što nije mnogo privlačno. A kada treba da se sredite i odete na plažu sa nogama punim ožiljaka, nije nimalo lepo. Otkad skidam dlačice Pearlom, uopšte nemam takvih problema. Mogu da sredim dlačice sada i da odem na plažu ili na sastanak i da izgledam sjajno. Svim drugaricama sam rekla za Pearl i oduševljene su otkad ga ja koristim i one su ga nabavile. I ja sam rekao mojim drugarima. Ovdje smo postavili mikrokameru za analizu. Obrijat ćemo jedan deo noge brijačem. Zek će upotrebiti Pearl odmah pored mesta koje obrije, a onda ćemo uporediti te dve oblasti. Hajde da pogledamo. Sve one dlačice još uvek su tu. Sad će Zek upotrebiti Pearl odmah pored. Lepo se vidi da Pearl uklanja sve dlake, dok brijač ostavlja mnogo sitnih dlaka. Zato je koža glatka posle upotrebe Pearla. Da li ste umorni od zapaljene i iziritirane kože posle brijanja? Da li ste umorni od dlačica koje se ne mogu obrijati? Tim danima je došao kraj. Sada možete imati divnu, privlačnu, glatku kožu, lako i bezbolno. Predstavljamo vam Pearl, neverovatan aparat za uklanjanje dlačica koji vam omogućava da imate zdravu, glatku kožu bez dlačica o kojoj ste oduvek sanjali. Šta čekate? Ako vas očekuje važan sastanak ili idete na odmor, ako vam treba lepa koža bez dlačica, nemojte propustiti ovu priliku. Dosta je bilo suve i iziritirane kože. Dosta je bilo posekotine od brijača. Budite sigurni u sebe i svoju kožu i recite zbogom neželjenim dlačicama. Pearl ispušta toplotu na folikul dlake, skroz do korena, vadi folikul i usporava rast. Neprekidnim usporavanjem rasta dlake postižu se dugotrajniji rezultati, sve dok neželjene dlačice skoro skroz nestanu. Poručite Pearl odmah po ceni koju vidite na ekranu i počnite da se pravite važni ističući svoje privlačne, glatke noge. Ali čekajte, želite da vam celo telo bude glatko i bez dlačica, a ne samo noge. Zato pozovite odmah i dobit ćete i Pearl mali nastavak potpuno besplatno. Tako je, dobit ćete Pearl mali nastavak za oblasti lica, pazuha i bikini zone. Potpuno besplatno. Ali to nije sve. Dobit ćete i velike pufere za peeling nogu i ruku koji pružaju biserno gladak finiš. Ali pošto želimo da koža bude biserno glatka, dobijate i 4 mala pufera za lice, pazuh i bikini zonu. Znamo da ćete obožavati Pearl. Pozovite odmah i dobit ćete modernu Pearl torbicu za putovanja. Pa možete nositi Pearl gde god da idete. Dobit ćete i punjač, kao i četkicu za čišćenje, da bi Pearl bio čist i spreman. Što više koristite Pearl, sve vam manje treba. Pearl je jednostavan, brz i bezbolan. Poručite Pearl aparat za uklanjanje dlačica odmah i našli ste brz, lak i bezbolan način da imate divnu glatku kožu bez dlačica o kojoj ste oduvek maštali. Nemojte više čekati.
Ako vas očekuje važan sastanak ili idete na odmor, ako vam treba lepa koža bez dlačica, nemojte propustiti ovu priliku. Dosta je bilo suve i iziritirane kože. Pozovite odmah 021-489-2660 i poručite Pearl po ceni koju vidite na ekranu.